Nastavljamo naš jutarnji program. Naša gošća je Suzana Grubišić, Centar za spoljnu politiku. Suzana, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Moraš i ti da si izdaš o Ratku Mladiću. Valjda prvo treba sud da se izjasni, pa mi svi ostali. Ali sudeći po svemu, ne očekujem da će biti nekih velikih promjena u odnosu na ono što je utvrđeno 2017. godine. Gledao sam celu noć razne bosanske kanale, sinoć. Njihova glavna ideja je da nekako se prebaci krivica u najnovijoj presudi na Beograd. I da se dokaže učešće Ratka Mladića i Vojske Republike Srpske u još pet... U šest opština da se proglasi za genocid, da bi taj genocid mogao da se prebaci na Srbiju. Ja ne verujem. Ili na Republiku Srpsku. Ja ne verujem. Kao što je Bakir Izetbegović rekao da nema šta da se razgovara sa genocidašima i da Republiku Srpsku kao genocidnu tvorevinu, evo, posle 25 godina treba ukinuti. Ništa od toga neće biti. Mislim da će biti nezadovoljstva presudom, naravno, i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji, ali da se neće doći do velikih promjena u odnosu na ono što je utvrđeno 2017. godine. Tako da ta priča o proširenju genocida na šest opština, verujem da neće proći. A optužbe o Srbiji, o Srbima, o genocidnom narodu, o Republici Srpskoj kao genocidnoj tvorevini. Nastavit će se jer će očigledno deo te bošnjačke javnosti biti nezadovoljan presudom. Naravno da će se nastaviti. To ne prestaje. To je strašno. Znate, meni... Praktično, Srbima se sudi, evo, julu 1995. su podignute optužnice protiv Mladića i Karadžića. I znači od tada do dana današnje, to je 26 godina, se Srbima sudi neprestano. Pa eto kako sud može da donese pomirenje. Ne može da donese pomirenje. Evo, Nürnbergu je sudio nekoliko mjeseci, doneo presude i Nemačka... I odmah se krenulo u proces pomirenja i završeno je, stavljena tačka, idemo dalje. Evo, mi smo sad u situaciju kao Evropa 65. 6. godine, u vreme 68. Tu smo mi sada, a situacija je kao da smo u predvečerju novog rata. Kao što postoje, nažalost, u Srbiji oni koji negiraju da se nešto desilo u Srebrenici. Kako ga postoje da će biti Mladić oslobođen? Postoje u Bosni i Hercegovini... Da će biti dočekan kao nacionalni heroj? Neće, naravno. Postoje u Bosni i Hercegovini oni koji profitiraju na Srebrenici. Žao mi je što to ovako moram da kažem, ali postoje apsolutno ljudi koji na temi Srebrenice profitiraju. To nije isto normalno. Ja sam napadnut, jedno vreme mi je bio zabranjen prelazak preko Drine, jer sam počeo da govorim i o majkama Srebrenice uz pun pijetet koji imam prema žrtvama. Jer sam citirao knjige nekih bošnjačkih generala, učesnika. Bilo je tu mnogo afera, mnogo korišćenja i manipulacija sa žrtvama. Ima, tamo postoji vic, nije ukusan, crni humor. Kaže, rodio sam se u Sarajevu, ubijen sam u Srebrenici, a živim u Nemačkoj. Strašno je i negirati Srebrenicu. I to je strašno. Niko negira. To je velika bruka, velika nesreća za srpski narod i za žrtvu. I mnogi su se okoristili, mnogi su se obrukali i oskrnavili i slavnu i srpsku vojsku i srpsko ime i sve to. Treba u Beogradu da se utvrdi šta je zapravo bilo. Treba, ako je ikako moguće, staviti tačku na sve spekulacije i krenuti dalje. Da li će se to upravo ikada desiti ili ćemo mi ovako periodično, prođe neko vreme, opet se bavimo. Neka godišnjica. Što svakako ne treba nikad dozvoliti je to da se srpski narod optuži da je genocidan, da se Republika Srpska optuži da je genocidna tvorevina. To je poslednje što treba dozvoliti, jer onda mira, pomirenja neće nikad biti na ovom prostoru. Kako da razgovaram, kaže, vi ste genocidni, vi ste zlot, genocidaši, tako je rekao Batin. Pa taj termin se koristio u Ruandi. U Ruandi se taj termin koristio. Genocidaši. Da, genocidaši. U Ruandi, u sukobu Tucija i Hutija, tada.
I evo, Francuska se sad manje više izvinila. Posjetu Macron, gdje je on govorio i o odgovornosti Francuske. O odgovornosti, zato. Kao zemlje koje je upravljala. Mnogi su optuženi Srbi na 1200 godine robije. Ne znamo kako da računamo ove doživotne robije, da se to... Kako možete da projektujete koliko će neko još da živi? Dobro, ne znamo kako da ukopimo tih 1200 godina robije. Međutim, optuženi su i neki Bošnjaci i neki Hrvati, mada su oni optuženi za međusobne obračune zločine nad Srbima. Međutim, niko iz međunarodne zajednice nije oko. Ključni ljudi su bili iz međunarodne zajednice tokom svih ratova 90. Ne bi mogli da se vode ti ratovi. Ja sam bio protiv rata, bio sam da se i utvrdi srpska krivica. I ne mogu zaboraviti razgovore s Momirom Bulatovićem, koji je bio pametan čovjek. I on mi je rekao, Mariću, ti veruješ da smo Slobodan Milošević i ja bili najobičnije budale. Dobro, ti si pametan, mi smo budale. Da li ti veruješ da smo nas dvojica jedan dan mogli da vodimo rat, a da to nije odgovarao najmoćnijim silama sveta? Naravno da nisu mogli. E sad, zašto oni namestili da budu iskorišćeni za to? Drugo pitanje. Drugo pitanje. Zašto ovde nije došlo do promjena kad je dolazilo u celoj istočnoj i centralnoj Evropi padom Berlinskog zida? Zašto ovde do toga nije došlo, već se krenulo u rat i razbijanje Jugoslavije? Jeste, Suzana, nije došlo do promjena ni 2000-te, u kojima smo mi učestvovali i koje smo očekivali. Pa, ipak smo se vratili na međunarodnu scenu. Postali ponovo. Dobro, a kaže se nije urađeno ništa. A ne može da se kaže da nije urađeno ništa. To možda govori neko ko priča iz čisto ideoloških razloga. Ajmo da... Prvo, vraćeni smo i u Ujedinjene nacije, u sve međunarodne organizacije u kojima nismo bili. Dobili smo, posle dugo vremena, stabilno snabdevanje električnom energijom, naftom, gasom i ostalim derivatima, čega nije bilo. To su ljudi zaboravili. Zaboravili su redove, zaboravili su sve. Ne, ljudi se ne sećaju neprijatnih stvari. Pa ne sećaju se neprijatnih. Pa znate, bilo je neprijatno što se 40 penzija dugovalo penzionerima, pa je to vraćeno. Pa bilo neprijatno da plata bude 50 evra. Pa je podignuta 4-5 puta. Imali smo i 5, i 10, i 20. To se sve vratilo. Ono što nije urađeno, nažalost, nije stabilizovana demokratija. Prekinut je proces ubistvom Zorana Đinđića. Nije stabilizovano. Nisu nastale one jake institucije koje više niko ne može da pomeri kad vi to stavite. Bilo je puno problema u privatizaciji. Svi govore pljačkaška privatizacija. Nije cela bila. Bilo je dobrih privatizacija. Ne možete zbog nekih... Od tih fabrika su bile propale. Jesu, koje niko živi nije mogao da povrati. Šta će nam strane investicije? A zapravo, strane investicije donose novu tehnologiju koju mi nemamo, donose nova tržišta koje mi nemamo. Pa nijedna zemlja se nije... Mi možemo da sednemo i da proizvodimo šta hoće da subijemo. I da živimo od poljoprivrede, kao što neki zamišljaju. A kako se živi od poljoprivrede? Apropo i ove priče oko Rio Tinta i svega, pa nije sve prljavo tu i nije apokaliptično. Pa pogledajte da Evropska komisija kaže da će potražnja za litijumom do 2030. porasti 18 puta. Hoćemo li se mi ukačiti u taj voz ili nećemo? To je pitanje. Ljudi, ne mogu da shvate da je Rio Tinto i litijum šansa Srbije da zaradi 10 puta više nego što celokupna naša poljoprivreda zarađuje svake godine. Studiju izvodljivosti koja će pokazati koliko će taj Rio Tinto da uloži u ekologiju. Ekologija jeste ključno pitanje i odatle sve počinje. Upravo, da li ljudi gube ne samo poverenje, nego da Evropska unija i komisije i sve to što sad vi govorite, gde de facto su činjenice, oni su izgubili kredibilitet da im ljudi veruju. Nešto slično kao Svetska zdravstvena organizacija za vreme korone. Sve može da se proveri. I onda kažu, evo Evropa, evo naš je naslov u pregovorima Evropska unija igra sporednu ulogu za koju neće dobiti Oskar. Hoću da kažem da vrlo često upravo ta Evropska unija i Evropske komisije i standardi i sve ono ka čemu Srbija teži toliko godina i zbog čega sve ovo suštinski radi, dolazimo do toga da ako Evropska unija kaže ili Evropska komisija
to sigurno nije čekajte, tako. Oni žele nešto drugo, nešto sakriveno stoji. Tako je, nešto što nije čisto, što nije interes u Srbiji. Ako Evropska unija da dozvole Rio Tintu za Španiju, za Portugaliju, za pominje se i Švajcarska čak, pominje se Nemačka, ako procene da je to sve i u sva njihova stroga pravila i sve ostalo što postoji, pa ne postoje strožija pravila što se tiče zaštite čovjekove okoline, svega ostalog. Ako daju dozvole za te zemlje, zašto bi onda ovde se dizao ustanak zbog Rio Tinta? Ja bih želela da vidim jednu ozbiljnu raspravu gde će naša struka izaći, pa mi imamo toliko stručnih ljudi. Ja stvarno ne mogu da slušam aktiviste. Shvatam njihovu zabrinutost. Ja sam zabrinuta kao aktivista, uslovno rečeno. Onaj koji čita, upravo kao građanka ove zemlje. Ali struka treba da izbije u prvi plan da preseče sve spekulacije oko toga. Ali tačno je, ekologija je jedina sada tema koja animira građane, zbog koje građani hoće da izađu i na ulicu i da protestuju i da se zainteresuju. A što to nije bila tema pre 10 godina, gde svakako nije bilo bolje nego danas? Odgovorit ću ti ja. Zato što je to sad pomodno. Vidimo da su skočili zeleni u Nemačkoj, da su možda prestigli Angelu Merkel i CDU. I šta god mi vidimo, mi hoćemo da budemo to. Kad je pobedio Zelenski, ima da bude glumac predsjednik Srbije. Kad su uspeli litije u Crnoj Gori, daj nekog vladiku. Evo, kad su zeleni, svi smo zeleni. Ne. Ja mislim da je konačno porasla svest građana o ekologiji, ali ono što građani ne rade je da se ponašaju ekološki. Pa inače ne bi bilo ovoliko divljih deponija, da je cela Srbija udavljena. Šta je sa prirodom, šta je sa kesama, šta je sa maskama koje lete na svakom ćošku danas? I to su ti aktivisti. Onda je normalno da u svakom nacionalnom parku postoji deponija. Sjećam se, prošle godine krenuo sam po Fruškoj gori, ono, raj na zemlji, meni nešto smeta, nema deponije. Međutim, kad sam sišao dole prema Krušedovu, ono, deponija, milina jedna, ja kažem, konačno. I još kad se zapali... To je fenomenalno, tako. Recimo, onaj divan lim, kad se ide prema manastiru Mileševu u Prijepolju, ono, deponija, pa vetar nosi. Ali ovo je zaista... Da, ali to... Ovo je reka lim. To gledamo svake godine. I mi sada to gledamo godinama, decenijama. Evo, ovo sigurno nije došla Evropska unija i bacila nam ove flaše. Ili NATO. Ili Amerikanci ovo sve. Da li ovo su osiromašeni uranijom? Apsolutno. Pa ovo će nas pre udaviti nego bilo šta drugo. Tako da... sami sebi najčešće ne pričamo. Ali taj balans između ekonomskog razvoja i brige za čovjeku u okolinu, to je ono što je potrebno. Ne možete da zaustavite sve da biste imali svoju agendu koju sprovodite u zaštiti čovjekove sredine, ali takav balans mogu da urade samo najrazvijenije zemlje. Mi još nismo dotle došli da to izbalansiramo. Naših građana i građanki, evo, počinjem vrlo korektno i da se izražavam, je da sve to što se sada radi, taj Rio Tinto i sve te investicije, to nije nešto što suštinski Srbiji treba, nego nama je to nametnula Evropska unija zarad našeg puta u Evropsku uniju. Ma kakve veze ima ovo privatna korporacija koja bira gde će tamo gde su nalazišta, pa neće Rio Tinto da ide u Albaniju, jer tamo nema ni jadarita, ni litijuma. Šta će tamo? Ide tamo gde ima. Pobrojala sam ove evropske zemlje. Evo, Suzana, ja moj prijatelj iz Crne Gore, iz Podgorice, Zoran Bulatović, koji ima jednu građevinsku firmu i koji već decenija, možda 3-4 decenije, u Londonu renovira i zamkove i vile. I čovjek je zainteresovan za našu istoriju, kupuje po antikvarnicama, buvljata, sve nešto što se tiče istorije Balkana. I on mi je pokazao od 1820 neke godine do kraja 19. veka. Svake godine jedan godišnjak britanski o rudama u Srbiji.
tačno u svakom selu gdje imaju neke... Oni su to pratili, njih je to više interesovalo nego politički život u Srbiji, stanje ljudskih prava, nego gdje ima koje rude. Oni tamo negdje 820 neke otkrivaju da u Boru postoji ruda bakar, da otkrivaju Trepču, otkrivaju sve. Znači, to se prati u čitavom svijetu. Naravno da se prati. Problem je samo kako te ekološke standarde primeniti. I da zaista Bor i Smederevo prodišu, da se očisti zemlja, da se očisti voda. To je sve. Ja sad govorim onako kako govore aktivisti. Ali to nije dovoljno. Zato sam rekla, stručni ljudi moraju da... Aktivisti više skupili nego bilo kakva opozicijona stranka. A zato što to pokreće ljude. Vi vazduh koji udišete, voda koju pijete... Ali bez novca ne može ništa. Nama aktivisti mogu da skrenu pažnju. Nama je potreban novac. Dobro, bili smo objavljeno Beograd, najzagađeniji grad na svetu. Ali dok nismo svi... Dok nismo svi aplikacije dobili pa počeli da gledamo kakav... I kakva je sad situacija? Katarina, svakog jutra jesmo u žutom i za... Znate, u žutom smo danas. Žuto. Činjenica je da smo mi jedna od retkih zemalja koja nema neku ozbiljnu zelenu partiju. Da su ti svi pokušaj ranije se svodili na par pojedinaca. Ne, ali, zelenu partiju nemamo. Više stranku sistema. A zvale su se zelene. Evo ta stranka u onoj Jugoslaviji je uspjela da zabrani korištenje nuklearne energije. To još uvijek je taj zakon na snazi. Ne mogu se prave nuklearne centrale. Bez obzira što je to čisto. I što može da se podvede pod ekološki. Sad paradoks. Neki zakon iz vremena SFRJ zabranjuje se izgradnja nuklearnih elektrana, a imamo na granici i Mađarske i Bugarske nuklearne centrale. I Kozlodu i vamo i Krško nije predaleko. Tu su, ali o tim stvarima treba razgovarati i debatovati. I sa strukom. I sučeliti razna mišljenja i doći do odluka. Ali bez novca ne može ništa. Nema čistog vazduha bez novca. Jeste, ali gledajte, ima... Ti novi sistemi koje mi... Evropska unija je tu zelenu agendu stavila visoko na listi prioriteta. Doneta je i zelena agenda za Zapadni Balkan. Znači, neki procesi i neki projekti će se raditi kako bi Zapadni Balkan, ceo i Srbija kao centralna zemlja u njemu, polako prelazio ta tranzicija ka obnovljivim izvorima, ka zelenoj ekonomiji. To ne može preko noći. Ne možete vi preko noći da ostavite ni ljude bez posla, ni da sve zatvorite i sad šta ćemo, odakle ćemo da krenemo. Ali se ide ka tome. To je jako važna tema koja ne treba da bude opet ni ideološka. To je opšta tema koja politička, da, zato što vi artikulišete kroz politiku svoje i zahteve i ideje i sve ostalo. Ali ne ideološka u smislu, ne postoji zelena ideologija, kako da vam kažem. To prosto nije moguće. To je nešto što sve nas treba da interesuje. I posljednjeg tamo seljaka na Staroj planini, šta se dešava, gde su te mini hidrocentrale, šta mu se desilo sa rekom i tako dalje, do ovde stručnjaka u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Dobra, dakle, to je tema koja sve... koji je sad postao ekološka atrakcija, to je taj Čuta sa Stare planine, gde on stvarno pokušao da napravi mini hidrocentralu, pa su neki drugi uspjeli, on nije. I sad on vodi pokret pun mržnje prema onima koji su uspeli da naprave te mini hidrocentrale. Kojih ima 1000 u Austriji, a on je se obratio nekoj fondaciji austrijskoj koja podržava njegovu akciju, iako Austrija je to dozvoljena. Ima ih, ali ima i onih koje su, nažalost, građane u zaštićenim područjima, što nije smelo da se desi. Dakle, imate... On kaže da je pravio vodenicu, nije hidrocentralu. I jedna i druga strana priča o tome da neke zemlje imaju hiljade, o tome da u Srbiji postoji otpor tome. Zato što, očigledno, nije urađeno sve onako kako je trebalo da bude urađeno. No, znali, pored svega ovoga što sada govorimo, čini nam se da su ovo sve nekako sporedne teme, po najviše i jedini najvažnija tačka zapravo Srbije je pitanje Kosova, pregovori, dijalog, sve ono što se decenijima pričam. Kada to jednog dana se bude rešilo, šta će biti tema? Je li ovo? Šta je onda problem? Pa ja čekam dan kad će životne teme postati bitnije od svih ostalih, ali izgleda ćemo se svi načekati do tog dana. Ne zato što je to naš izbor, nego
takva je situacija, da budem politički korektna. Apsolutno. Da, pregovori oko Kosova trebalo bi da se nastave sredinom meseca, ali vi kad pogledate koliko su udaljene pozicije Beograda i Prištine, onda stvarno nemoguće očekivati neki brz napredak ili, kao što je gospodin Lajčak na početku mandata bio optimističan, pa će sve biti gotovo za nekoliko meseci. Naravno, takve stvari, veliko državno pitanje ne može da se reši brzo. Bez obzira što je prošlo 10 godina od početka dijaloga. To je proces normalizacije. Ti si evropskih vidika i mi mora se pripremimo za ulazak u Evropsku uniju. Doneti neki zakon koji će nam otvoriti nova poglavlja u eurointegracijama, da se muškarcima zabranjuje da žene gledaju u oči. Kakav je to evropski zakon? Pritom od svega do sada što Marić kaže, ovo stvarno nije šala. Ovo je stvarno na evropski zakon. Je zabranjeno u Evropi da se žene gledaju u oči. Očekujem da REM odmah reaguje zato što me vi gledate u oči. Eto. Čekaj, je ovo... A ne možete, još nije stigo, još... Je usvojen taj zakon? Nije usvojen zakon. Ne, usvojen je, a nije službeno... Da. Čekaj, znači, žene možemo još par dana gledati u oči. A ja mislim da... A gde ćete da nas gledate? Pa ne znam. Mislim da je to... Pašće nam pogled niže. Ne. Što je shodno rodno pravo? Pa da, to je zakonski usvojeno. Jedva čekam da porazgovaramo o ovome kada... To je ljudsko-pravaški zakon, pa iz te oblasti. Dovedite stručnjaka ili stručnjakinju. Ne, naica mora da se završi. Pa ne znam, ne mogu da prelomim jezik, ali svakako ja nisam stručna za tu oblast. Evo, idemo na vesti, tamo ima o tom zakonu gde je zabranjeno gledati žene u oči. Da, i moramo zamoliti nekog da u režiji uvijek imamo da nekog lektora koji će nam javljati kako treba se izražavamo. Inače ćete biti kažnjavani. Apsolutno, kao i do sada. Ana, preuzmi, molim te. Hvala, naravno, Suzana. Hvala.